Dragi gledaoci, u nastavku Art magazina predstavljamo vam jedno od izdanja izdavačke kuće Laguna. U pitanju je roman Žena sa crnim šeširom. Roman prepun ljubavi i strasti i nekako, mogu slobodno kažem, dubokog poniranja u intimu žene. I tim povodom večera sa nama autorka ovog romana, Natalija Dević. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, Natalija, drago mi je, toliko smo se dogovarali da dođete, yes, da gostujete, ali nikako toliko obaveza, ali imamo lep povod, naravno, da. Tako, prošle godine je izašla knjiga i nekako nešto najnovije od vas, Žena sa crnim šeširom. I nekako mi se čini da ne možete bez ljubavi, da ne pišete o ljubavi, jel da? Pa ja sam definitivno pri tome da pišem i ženskog glasa, mm-hmm, i o ljubavi. E sada, naravno, ljubavi u muškim srcima, te tako i u toj knjizi imamo dva veoma upečatljiva muška junaka, ali prosto meni je taj svijet žene beskrajno zanimljiv i nekako volim da u stvari predstavim ženu sa svim onim valerima njenog unutrašnjeg bića, mm-hmm, kojima se, eto, čini mi se, autori bave na ovaj ili ovakav ili onakav način. Ja sam prosto odlučila da muškarcima pokažem šta je to zaista svet žene, da bi nas više volela. Da, jel da? Jel pa može to? Mislim, tako mislim, jer čini mi se da u toj vrsti razumevanja u suštini onog drugog, pa makar to bio i drugi pol, je u stvari to zrno predavanja. Mm-hmm. Jer posle svih svojih godina, a i baljenja naravno književnošću, psihologijom, koja je moja velika ljubav i ja se posvećujem tome, evo sad već 30 godina, shvatila sam da se u stvari čovjek zaista, kada da ljubav, on se preda ceo. Tako. I drugačije ne može. Kao, mm-hmm, kao kad skočite u vodu, pa sad šta će tamo biti, ali u suštini mi ipak negde slutimo i ta vrsta poniranja je meni onako izazov i volim, yes, da pišem o tom zaista onako kako to jeste u životu. Mislim, nema tu šta mnogo da se doda, samo treba prosto da se nema ni izmišljanja, prosto je to nešto što u dubi. Tako je, da. Treći roman po redu i ljubavna drama, je li tako? Yes. Hoćemo malo da otkrijemo gledaocima o čemu se radi. Da. Ja sam svoju junakinju dovela u jednu situaciju kada se čini da nema dalje. Dakle, ona u 45. ostaje udovica posle jednog božanstvenog braka, nema decu, dakle, ostaje, mm-hmm, bez dece i u stvari lomi je, jel, odlazak velike ljubavi. E sada, većina ljudi u takvim ili sličnim situacijama nekako krene da se osvrće unazad i to je u stvari taj crni šešir iz naslova. To je ono, dobro, gde smo jako skloni da verujemo da je ono što je bilo mnogo lepše. U stvari, polako počinjemo da zaboravljamo šta je to u stvari i kako izgledalo u stvarnosti, u realnosti. I onda nekako, čini mi se, dodajemo i toj ljubavi i toj osobi koje u našem životu više nema mnogo lepše osobine nego što je u stvari bila. A suština je da se mora krenuti napred i da nema osvrtanja. Jasne. Da prosto, ok, postoji jedan period kad odbolujemo tu veliku, mm-hmm, ljubav ili šta god da nam se dogodilo, ali život traži od nas da idemo dalje. U stvari, ja pričam i pišem, evo i u trećoj knjizi, ali, o potrazi za srećom. I ta vrsta hrabrosti, ta vrsta, mm-hmm, odlučnosti da se čak i u situacijama koje deluju bezuzlazno pođe ka svojom budućom sreći, ka svojoj budućoj sreći i ka svom snu, to je suština te knjige. I desilo se da sam imala stvarno neverovatne reakcije, dobro, čitalaca od jednog para koji je sveže zaljubljen gospodin, ima 83, gospođa 80 godina. Divno. I on je njoj poklonio moju knjigu do nekih, naravno, jako mladih čitalaca. Svi su u stvari tu priču zavoleli zato što, eto, postigla je ono što sam ja namerila njome, a to je da podstakne čitaoca da uradi tačno ono što mu je u tom, mm-hmm, trenutku života potrebno. E sad, nije to, naravno, nadam se, u situaciji iz knjige, ali ja zaista sam htela da junakinja bude u takvoj poziciji da čitalac kad krene da se upoznaje sa njenom sudbinom, kad prosto kaže sebi, mm-hmm, pa šta sad ona može dalje? Da negde malte ne osudi kao što bi sredina osudila ženu u toj situaciji koja naprosto hoće novu ljubav, koja hoće dete. Jasno. E,
I onda u stvari dobijamo to, a to je da u toj nekoj životnoj situaciji, ti u nekim okolnostima u kojima se čitalac nalazi, on krene kao onome što mu je potrebno. A može svako od nas da se pronađe u knjizi? Barem delimično u nekim situacijama? Definitivno, jer to je pitanje osjećanja. To u stvari, ova priča je, čini mi se, najmanje pitanje tih prilično zaoštrenih okolnosti životnih. Dakle, svako od nas se našao pred nekom velikom ljubavlju, odnosno poslednje, koju je manje ili više teško prebolao. I to ne mora neminovno čak ni da bude muško-ženska ljubav. Naprosto imate te vrste rastanaka u životu od ideje, od želje, od velikih planova. Imate te vrste rastanaka u životu koji vas zaustave i kažu pa šta sada? Pa prosto vas negde obeshrabre da vidite da je život toliko pun i toliko neverovatan i bez obzira na godine mi uvek možemo nešto novo. I ja sam u stvari htjela da poguram ljude ka tome. A šta je potrebno da nas upravo to, da nas ohrabri, da nas pogura? Pa potrebno je da ne odustanemo od sopstvenog sna. Ali zaista. Ja to pišem u toj knjizi. Snovi nestare. Sve drugo u životu stari, telo se potroši, srce se umori, pogled zgasne, ali snovi ne. I ako odustanemo od sopstvenih snova, onda smo u stvari odustali od života. I toga čovek negde u takvom jednom trenutku naprosto mora da se seti. I da kaže sebi šta sad, sad ću da sednem i da čekam smrt, ili ću da se pokrenem i da dosegnem ono nešto što će u stvari oplemeniti ponovo moje biće, što će učiniti srećnim život ljudi oko mene. Jer to jeste ta vrsta procesa. Ako ja uspem da nađem način da živim srećno, bez obzira na okolnosti, situacije, trenutke, ali da nosim tu vrstu radosti što sam živa, što postojim, što mi se događaju stvari koje sam prigrlila ili sam ih stvorila sama, svejedno, onda sam dobri ljudima oko sebe. Tako da ja stalno pričam o tome na ovaj ili na onaj način. Dobra poruka. Samo snovi nestare. Divno. Moram ovo da pročitam na kraju knjige što se nazi muškarca koji ti otkrije svu lepotu ljubavi, celog ćeš primiti u sebe. Njega ćeš voleti, potresena i zahvalna na tom čudu. Da. Pa, junakinja, dakle, od svog muža, mlađa 20 godina, a u stvari to je bila moja potreba i da ispričam kako se čovek promeni kada stvarna, prava, velika ljubav uđe u njegov život. Tako da ta rečenica u stvari potiče iz tog neverovatnog otkrića šta je zaista ljubav. Jer mi na jednom, sva one laka zaljubljivanja, sve one neke veze su, čini mi se, onako predsoblje svega toga. Način da osetimo malo, da se poigramo malo, ali onda kad dođe taj trenutak da se stvarno prava ljubav useli u naše srce, prvo mi odjednom sasvim drugim očima vidimo ceo svet i nekako stičemo utisak da je ta osoba zadužena za našu ljubav, da ona ne može, da ljubav ne može postojati mimo te osobe. E sad, kad se desi da takva ljubav ode, onda razumemo da u stvari ljubav postoji, samo je treba doseći. Pa sad, ako tu nije uspela, sasvim sigurno od ovoliko ljudi na ovom svetu postoji barem još jedno mesto. Kad tad, to ste u pravu. Koliko vas ima u knjizi? Koliko? Vas ima u knjizi, jel ima iskustvo? Koliko sam lična bila u toj knjizi? Pa ja sam uvek lična. Svaka moja knjiga je suštinski moja emotivna autobiografija. Samo što ja naprosto svoje iskustva volim da stavim u neke možda malo izmenjene okolnosti. U ovom slučaju to je zaista moj put u Firencu. Delimično moje iskustvo, ta jaka velika ljubav je u potpunosti moje iskustvo, samo što je naprosto stavljena pozemljena mojim junacima i stavljena u jedan malo drugačiji okvir, ali da, to, ja sam kroz to prošla. I nameravam da prođem ponovo. Jel da? Pa dobro. Dobro, neka, to ste lepo rekli. Snovi nestare, idemo dalje. Recite mi, koliko vam je novinarstvo pomoglo s obzirom na to da ste se, malo pre snimanja smo rekli da već 5 godina ste se sklonili iz medija. Koliko vam je pomoglo u pisanju? Mnogo, da vam kažem, jer pisanje je jedna vrsta posla.
I kogod misli da se piše u trenutku kada ne leti inspiracija, to je zaista greška. Ja dok sam bila novinar, najviše sam na svetu voljela da intervjušem pisce i apsolutno uvek sam ih pitala na koji način pišu. I u početku mi je bilo čudno, posle sam shvatila da je to zaista tako. Dakle, da, oni sednu i pišu i imaju određeno vreme u toku dana kada se posvećuju tome. Uverila sam se sama, a ovo što ste me pitali, dakle, novinarstvo je pomoglo u tom smislu discipline. Jer ovako, ja sam sklona dosta da maštam, ko zna koliko bih umela da budem rasplinuta ili da ostavim za posle. Ovako sam naprosto znala da zadam sebi rok, izdavač je sa prvom knjigom znao da mi zada rok, pošto sam ga bila probila onako ozbiljno, potpisali ugovor već u napred i tako. I onda čovjek naprosto sedne i uradi to. I sad ima momenata kada se čini, pa kao, otkud sad to inspiracija po narudžbini? Ne, to je prosto taj proces. Vi u suštini osjećate u sebi šta hoćete da kažete, samo je zaista bitno da se sedne za taj laptop i da se krene. Tačno, kao radno vreme, upravo tako. To je novinarstvo, to nas je naučilo. Jel pišete nešto novo? Pišem, da. Pišem, ali stvarno je u ranoj fazi, tako da nisam još spremna ni da pričam jer još uvek razmišljam i koncipiram, ali evo, ovoga puta sam brža, pošto sam između i prve i druge i druge i treće knjige pravila prilično veliku pauzu. Sad sam rešila da budem vrednija. Vrednija, dobro. Ali bit će ljubavi, ili tako? Da. Nekako smo navikli. Kažem, ta potraga za srećom je nekako moja, ajde kažem, književna misija. I životna u svakom smislu, u mom ličnom, ali to je nešto što je dostižno. Samo je, čini mi se, jako važno da svako od nas, naravno, prepozna u sebi kojim putem, ali ima i nekih stvari koje se mogu pokazati, koje se mogu opisati. Dati ljudima mali primer, neku vrstu nade, kako, kuda, na koji način u određenoj situaciji. A iskustva drugih su, čini mi se, uvek nekako najdelotvornija, jer vi pre svega vidite da u tome nečemu što vas je zaustavilo niste sami. Dakle, da su i mnogi drugi ljudi proživjeli slično iskustvo i da, ima rešenje. Ova vrata ili ona vrata, ali dakle, postoje. Tako da, meni je to stvarno ozbiljan izazov. Eto, čekamo, jedva čekamo i novu knjigu i naravno čitamo nešto najnovije od vas, Žena sa crnim šeširom. Natalija, hvala puno što ste večeras bili sa nama.